tako da ćete upoznati njega ovoga jutra. Nama su stigli uvek rado viđeni gosti, to su ljudi iz opštine Surčin, Milan Prokopijević, zamenik komandanta štaba za vanredne situacije, gradske opštine Surčin. Dobro jutro, Milane. I naš Darko Ćirković, neko ko je zadužen za komunikaciju, neko kod nama u mnogome pomaže za sve ono što je važno i treba prvi da saznamo, a tiče se života u ovoj beogradskoj opštini. Dobro jutro, Dari, tebi. Dobro jutro našim gledalcima, ekipa koja je, da kažem, otvorila vanredno stanje, kada je uvedeno vanredno stanje, Milan i ja smo bili gosti ovdje na studiju B, i evo sad zatvoreno vanredno stanje, ukinuto i evo nas tu, da. Da suniramo sve. Dva meseca, Boga bi, imali smo priliku prošle nedelje putem telefona da uključimo predsjednika opštine Surčin i nekako da vidimo kakva je to dinamika, šta nas sve očekuje i tokom proleća, gde su se usporili radovi, a šta ide po planu i po roku. Ali vi ste imali zajedno sa onako mladim ljudima veliki posao, a to je da čujete na pravi način sve vaše Surčince, prepoznate njihove potrebe, i to nije samo bilo odnošenje paketa, već zaista ljudi iz call centra, bila je potrebna i topla reč i bilo je potrebno angažovati se na neku drugu temu, platiti račun, otići do apoteke i sve ono što je njima bilo neophodno za sve ovo vreme koliko su bili zatvoreni, odnosno nisu imali mogućnost izlaska, naravno sve u cilju njihovog dobrog zdravlja, to je bila ideja. Naravno su postavili i neke druge akcije koje su bile konstantne tokom čitavog dana. Kako ste zadovoljni? Surčinci jesu, evo mi dobijamo tu, mi imamo dobar kontakt putem Vibera, konstantan sa Beograđanima, sa teritorije čitavog grada, ali evo Surčinci vrlo zadovoljni onim čime, kako ste i kojom dinamikom im izlazili u susret. Vi? Pa evo, ja sada sumiram na kraju, vanredno stanje je završeno. Za mene simbolički baš na dan Svetog Georgija Pobedonosca, što ima jednu lepu simboliku, eto, pobedili koronu. Što se tiče štaba za vanredne situacije gradske opštine Surčin, zadovoljan sam našim radom kao zamenik komandanta. Ispunili smo sve zadatke koje je pred nas stavila vlada, gradski štab. Trudili smo se da opština radi nesmetano, znači svoje redovne aktivnosti, i ujedno da pružimo pomoć svim građanima. I ja zaista veliku zahvalnost dugujem pre svega zaposlenima iz opštine Surčin, koji su bili raspoređeni u kom centru, u stručno-operativnom timu za pomoć ljudima na terenu, jer oni su, da se izrazim preko metafore, primili prvi udar i ostali tu do kraja da pomogu svojim sugrađanima. Naravno, tu su volonteri bez kojih ne bi uspjeli da podijelimo preko 5000 paketa, i javno preduzeće koje je za vreme vanrednog stanja preko 850.000 kvadratnih metara javni površine dezinfikovalo. Da, što je takođe neophodno. Da, što ti treba da kažem? Jednu stvar, skroman dečko. On je izneo bukvalno najveći teret u sve ove ljude koje je spomenuo. U prethodnih 50 dana samo je 2 dana bio slobodan. Znači, bukvalno da odmori i ponovno. Da, ja stečem utisak da u ovakvim situacijama prosto, znaš, ono, ne pitaš se da li možeš, da li hoćeš, i nekako svi rade svačiji posao, ako tako možemo da kažemo. Opet, sa druge strane, važna je dobra organizacija. Jeste, ja sam odgajan studiju Beoske od malih nogu i radio sam u ovoj kući i znam, radio sam i bombardovanje, isto, radili smo zajedno i bombardovanje i poplave. Milan je radio poplave 2014. godine i znaju otprilike kako treba i u kom pravcu i smeru treba da se, da ide bilo koja akcija. Znači, građani su uvek tu na prvom mestu, koji nama slušalci i gledalci. Građani sad, nama u opštini Surčin su bili najbitniji, oni su se javljali su se i Studiju B i drugim televizijskim i radio kućama. Mi smo i te preporuke i molbe uslišili i došli smo do toga da, evo sad kad je završeno vanredno stanje, naravno, pomagat će se i dalje i ići ćemo i dalje da pomožemo, još neke paketi će se pomoći. Neophodno je, javljaju se Beograđani sa drugih beogradskih opština, do nekih, nažalost, nisu stigli paketi, bilo je tih problema, da je neko promenio adresu, da prosto više nije tu, ali nekako su se svi ljudi trudili da onako uđu u trag i da dostave do lica kojima je to neophodno i kome jeste namenjeno, a to su bili prvenstveno ljudi preko 65. Stvarno, 22 ljudi je izneo najveći teret.
najveći teret na čelu sa Milanom. On je bio vođa cele ekipe, celog kriznog štaba, sve ono što je došlo do call centra, on je to sprovio u delo preko ostalih 20. E pa dobro, kad kažemo kriznog štaba, naravno to je krizna situacija, ali problemi mogu da se dešavaju na dnevnom nivou koji nam možda na trenutak deluju nepremostivo, a onda shvatimo, napravimo brzinski neku vrstu strategije i krećemo da rešavamo. Je li bilo takvih, Milane? U vanrednoj situaciji mi nikada, neku nesreću nikada ne možemo da predvidimo. Tačno. Zato je štab radno telo koje postoji non stop. U ovom stanju štab preuzima najveći deo posla, održava vanredne sednice, radi na rešavanju problema, nikad ne možemo sve napred predvideti šta će se desiti na terenu. Bitno je da se bude dobar krizni menadžer, da se to premosti na licu mesta. Ali štab radi tokom cele godine, pravi planove za delovanje, odvaja se određena sredstva u budžetu da bi se svaka nesreća predupredila. Ili spremno dočekala koliko je god to moguće. Tako kaže stara izreka, ako hoćete mir, spremajte se za rat. Tako da ovo treba biti spremno. Upravo tako. Kada govorimo o potrebama, kakve su to bile sve potrebe, evo sad to neko iskustvo, koje se nisu samo odnosile na to puko donošenje paketa generalno Surčinac? Pa sad generalno načesim paketa, što je u principu bila akcija grada Beograda, volonteri i opštine Surčin su je sproveli. Bili smo svakodnevno suočeni, znači, sa potrebama građanima, posebno starim sugrađanima koji su stariji od 65 godina pa nisu mogli da izlaze, znači njima su donošeni lekovi, donošene su i namirnice. Za ovih dva meseca bilo je preko 1000 intervencija na terenu. Preko 1500 poziva nevezano za ove intervencije, nego ljudi su zvali samo zbog informacija. Sada tu ono što je bitno reći, da nam se javio recimo problemi sa korisnicima narodne kuhinje. Kada se ukinuo gradski prevoz, mnogi nisu mogli da dođu do centara i nisu mogli da se okupljaju zbog mera koje donela vlada, pa su morali da organizujemo i prevoz hrane do njih. Tako, to su se neke stvari koje smo rešavali u hodu, koje niko nije planirao, ali smo se snašli. Naravno, gradski štab uvek izlazi od nama susret, sve ostale institucije, policija, centar socijalni rad, svi smo radili zajedno. I to je bilo važno, prosto da imate spiskove ljudi kojima je pomoć neophodna kada govorimo. Sad vide sve što su radili volonteri, što su radili u kriznom štabu. Hvala vam na ovim fotografijama. Da. Ono što sam htjela da pitam, Dare, evo mi smo imali priliku da ugostimo, pre nedelje ja mislim, Vladimira Rebića, direktora policije, i da pričamo generalno kad je čitava Srbija koliko se ko tu pridržavao mera. Kako su Surčinci se pridržavali mera u varenom stanju na političkom času? Samo onaj početak je bio problem. Dolazak gastarbajtera. Da su se oni pridržavali mera, oni koje su na početku, mnogo bi bio broj, nije Surčina i u gradu i u Republici, ali konkretno pričamo za Surčin. Sada se nadovežem na Darku, u Surčinu je posebno povoljna situacija i ljudi nisu toliko teško poneli. Zato što imaju kuća i kuće su i dvorišta. 90% ljudi živi u porodičnim kućama sa dvorištima i opet se da ne osjeća toliko taj uticaj i policijsko čaše, kao što recimo. Ali bilo je ti koji su hteli da prošetaju? Pa bilo je. Da se pokažu. Da su došli iz inostranstva, da se pokažu, da odu do restorana. Dobro poznata filozofija. Stigao sam sa mnogo para, sad vidite ko sam ja i šta sam me, to je nažalost bilo samo početku zbog toga. Taj broj, ali ispod 100 je broj zaraženih u Surčinu. Posao kriznog štaba bilo prosto i kada se to ustanovi, da to i policija je proveravala. Policija je imala puno pomoć. Velika pomoć policije, naravno policijska stanica u Surčinu je odradila veliki deo posla, naravno dom zdravlja, to što zaboravili da spominjam. Oni su bili prvi na udar, pričamo mi iz gostovanja, gde god se pojavimo, dom zdravlja i svi bukvalno i tehničari, doktori, medicinsko osoblje, sve je odradilo onako kako treba i napokon smo došli do jučerašnjeg dana da je evo da danas ukinu to. Da, došli smo mi polako i do onog ponedeljka kada smo najavili taj prvi pijačni dan, pa je tu bilo skretanje pažnju, želili su se ljudi, i to je inače u Surčinu pijačni dan, želili su ljudi da se vide i da se malo popričaju, međutim tada to još nije moglo i bile su preporuke ne još u toj meri. Kako je izgledao taj pijačni dan? Ispoštovane su sve mere koje je propisala vlada, koje je propisao gradski štab, ljudi su nosili maske,
folijom providnom su napravljene barijere između kupaca i prodavaca, tako da su ljudi ispoštovali su kad kupe, otišli su odmah kući, nisu zadržavali, tako da je prošlo sve na boljem redu. Sve u najboljem redu. Ali ono što smo u toj nedelji, kada su otvoreni restorani i kafići, kafane, naravno, sa ekipom naše televizije koja nas prati, isto tamo pred studijom, prati RTV Mag iz Obrenovca, obišli smo da vidimo da li se svi pridržavaju i nekako taj osjećaj kada dođete posle dužeg vremena, na primjer u Bečmansku baru, u onaj restoran, ili na Savsku terasu na Utičkom selu Bišir, gde vidite onako ljudi jedva su dočekali da se otvore restorani, da sednu, da ispričaju se jednostavno i sa osobljem, da vide kako ste svi u redu, živo, zdravo, prošli smo bez problema ovaj virus i sve se poštuje. Upravo tako, ali i dalje stvari moraju da se poštuju, odnosno mere moraju da se poštuju sami vlasnici restorana, kafića, kafana u ovom slučaju, također kada govorimo o dezinfikovanju prostora. Mi smo kontrolisali i restorane koje drži preduzeće za sport i rekreaciju, to su teatar u okviru opštine Surčin, Bečmanska bara i Savska terasa, ali smo kontrolisali i ove druge lokale, išli smo, svi se predržavaju, naravno, maske, dezinfekcije, rukavice, prostojanje, stolovi u dijagonali. Šta se dešava, jesu učinci počeli da vežbaju, s obzirom da i ta mera je otvorena, odnosno mogućnost da možemo ići u teretanima, da je opet preporuka da bi bilo dobro i zašto ne iskoristimo, zaista nas koristimo za lepo vreme. Ovo je raj, da možemo da vežbamo i u ovim zelenim oazama koje se učinima. Da, u prirodi. Kako vam to deluje? Su postali malo fizički aktivniji? Jeste, jeste. Znači, počeli su sa radom teretane, otvorili smo i dečje igralište i parkove. Naravno, sve smo dezinfikovali pre samog otvaranja, ali učinci mogu slobodno da koriste i teretane na otvorenom i dečje parkove. Znači, sve što se tiče javnih površina, to držimo pod kontrolom i sve mere se ispoštovaju. Jeste, kada smo već kod dečjih parkova, treba spomenuti, sutra se otvara jedan dečji parkić u Novom Sadu. To je ono što je pričao predsjednik prošle nedelje da se radilo sutra kod crkve Svetog Apostola Matija u novom delu Surčina. Otvara se parkić i to je još jedan poklon. Kakav je parkić? Pa, tu je naš kolega Milisave, kakav je parkić, odličan. Kakav je parkić, odličan, da. Da, vidit ćemo sutra, da, za svim onim što je neophodno za kvalitetno provođenje vremena. Sve o mobilijer je tu i Klinčić je. Mada, i onaj parkić u centru Surčina, sad gde će se graditi Lidl i je, evo, tokom jučerašnjeg dana bio pun roditelja, Klinčima, na Klačkalicima, Penjalicima, to je lepo videti. Sve je lepo videti, vraćamo se u život, to konstatujemo, ali moramo poštovati mere. Mere koje su ostale. Koje su ostale na snazi i tu nema opuštenja, zaista nikako ne želimo da nam se dogodi drugi talas i da nekako ta neka predviđanja budu tačna. Ono što hoću da vas pitam, jeste, ovo bi sad bilo vreme, mislim u normalnim okolnostima, ovo bi bilo vreme, Dare, sad kad mi uveliko pričali o kulturnom letu u Bojčinskom i tu sad pitaju, malo bi ljudi da se okupe, mi sad imamo opciju, zamenik gradonačelnika Goran Vesić je najavio, na primjer, da će na Adi i na Tašmanu Majdanu tokom leta biti otvoreni bioskopi, odnosno bioskopi na otvorenom, a i mogućnosti tako da se susretnemo sa kulturnim sadržajima, također će i pozorišne predstave se izvoditi također na otvorenom. Onda pretpostavljam zašto onda ne bih mogla biti u letu. Mi smo juče pričali sa direktorom kulturnog centra, Dušanom Čirekom, mi non stop pričamo sve, znači na vladi. Moraju se poštovati preporuke struke i vlade. Ako se možda ukine, neće biti u onom obimu u kom je Bojčinsko kulturno leto bilo u prethodnom. Ako je jedna Budimpešta i mađarska vlada ukinuli Siget ove godine, najveći festival u Evropi. Sad treba prvo da se vidi šta ćemo raditi sa Exitom i sa Arsenal Festom i ostalim Nišom i to šta će biti sa Bojčinskim letom i ono što mislim da Milan bolje zna, radi se i krov i konstrukcija, sve. Da, imamo totalnu rekonstrukciju scene, tako da... Rekonstrukcija. Onako bilo lepo, bilo na lepo mesto, pogotovo sad kad dobije, kada bude rekonstrukcija. Totalno drugi ambijent da vidi kada... Drugi ambijent, dobro. Makar ono što sam pričao sa Dušanom, makar u nekom, ako vlada dozvoli, makar par programa i par dešavanja da bude tokom leta, ako vlada da preporuku da nema ništa na otvoru, znači Bojčinsko kulturno leto neće biti kao i 2014. ali
zbog poplava, ali nadamo se da ćemo makar par. Ok, strpat ćemo se, da, strpat ćemo se ukoliko ga ne bude bilo. Pa jedno od putnih dana će ostati prazno, na žalost. Na žalost, ali tako je. E, zdravlje je na prvo mesto i ta vrsta bezbednosti. Šta se dešava sa vrtićima u Sučinu, s obzirom da, evo, stigla je ova preporuka da od 11. maja na teritoriji Beograda vrtići će biti otvoreni. Sad, za određen broj deci morat će da budu ispunjeni ozbiljni uslovi, ako kada govorimo sa roditeljske strane, morat će potvrde da se donose koje garantuju da roditelji nisu kod kuće, zapravo da moraju da budu na poslu, takođe je konstantna provera, uverenje da su klinci dobro i tako, ozbiljna je ta procedura. Sljedeći četvrti će direktorka predškolske ustanove Surčin da dođe na studiju B da objasni vezano za upis i sve dok se stiglo i kako prvih 2-3 dana da vidimo kako funkcioniše, ali sve ćemo ostaviti za sljedeći četvrtak. Mada mislim da je gradski štab obezbedio dezinfekciju svih prostora, tako da što se tiče štaba, mislim da je štab obavio svoj deo posla, sada direktorka će objasniti za ostatak. Da, sve kako je počelo. Ono što je bilo na nama u opštini, na kriznom štabu, mislim da smo to... Mi smo uradili. Da smo uradili. Bravo, čestitam vam na tomu. Hvala i vama. Da, ono što je dobro... Da, pa mi nismo ni stajali, kako da ti kažem. Ono što je dobra vest, mislim, za veliki broj Beograđana, s obzirom da ste nas to često pitali, pa napominjem, a vrlo brzo ćemo ponovo biti i u Augustina Neta u pogonu GSP-a, jeste da kreće prva faza javnog prevoza, gradskog prevoza, i to za radno stanovništvo. Sad takođe i tu je sve pod drugačijim uslovima. Imali smo priliku, održana velika konferencija za novinare, gde su se okupili stručnjaci na temu zdravlja. Dr. Kon je bio tamo kao i njegova koleginica iz Instituta za javno zdravlje Batut, a takođe i ljudi iz direktor GSP-a i gradski sekretar za saobraćaj nam je objasnio kako će to sada u novim uslovima funkcionisati javni prevoz, kako ulazimo u autobus, kako izlazimo, koliko je rastojanje, koja su to slobodna mesta, tako da to pretpostavljamo očekuje i Sučince, odnosno mogućnost da koriste javni prevoz. Još uvek nije sve tačno, jutro smo se čuli s Radovanom Spedinovićem, još uvek se ne zna tačan broj vozila koji će sutra izaći na ulice Beograda, ali već tokom popodneva i sutra rano ujutru ćemo to znati. Ljudi, ja vam čestitam na sve što ste uradili i evo, da prosto bude što manje ovakvih situacija i u budućnosti. Ali samo znaš, na ovakvim situacijama se pokaže pravi ljudi. To je tačno. To je tačno. I evo, oni jesu, zaista. Čitav tim. On je skroman dečko, ali pustim da ga pohvalimo, jer on izmo ceo teret, najveći deo tereta tih zavičnih vojnika. Da, Milo Prokopijević, zamjenik komandanta štaba za vanredne situacije, gradske opštine Surčin, i Darko Ćerković, čovjek koji je zadužen za medije i komunikaciju, sa istim su bili naši gosti ovoga jutra. Pozdravite sve u opštini Surčin i naravno držimo fige za sve što vas i dalje očekuje, to je to buđenje i vraćanje u život u potpunosti po završetku vanrednog stanja. U ovom trenutku kratko